Dakle, evo me na drugoj strani Save, u Klenku, 16:39 je i sad krećem ponovo polako istim putem kojim sam došla i to ću sada da snimim. Dakle, bila sam tu. Počeo je da pada sneg i vetar je počeo da duva. U Majuru vetra nije bilo kad sam krenula i počeo je da duva negdje, možda to do Save, ali s obzirom da je Sava zaleđena, ko zna odakle je sad vetar. Nema ni veze, led ispod mene čini se kao prilično debeo i nastavljam dalje ka Tvrđavi. I verovatno ko zna sad. Pa ja sam prešla, evo vraćam se. A može? Pa da. Pa ja mislim da je led previše debeo. Evo još ljudi verovatno privučeni krenuo pa i tu. Pa neće, ja sam bila na drugoj strani. Malo prejasnije. Ja u životu, nisam videla. Tetka mi kaže da je u Glasu Podrinja videla da je 29. bilo ovako zaleđeno, slike neke. Jasno. Zadnjih 50 godina nije sigurno, ali ne znam pre. Neverovatno. Dakle, evo, polako se približavam obali. Evo, dakle, ljudi su tamo iza mene. Ovaj vetar počinje da duva baš hladno je i sneg pecka po licu. Malo mi brada trne. Odande dolazi sneg. Verujem da će se na snimku čuti da jako huči. Počinje baš da duva. Snimak je malo klimav, ali što da se radi kad je jedino postolje koje imam aparat ruka. Iskreno nisam verovala da ću uopšte moći da pređem. Ko bi pretpostavio da samo može ovako da se zaledi. Kad smo juče prelazile preko mosta, pošto smo Vesna i ja juče došli iz Novog Sada,
tamo ispod mosta je malo vode, ali je ostatak. Ne znam, ja nisam verovala. Da nisam bila ovdje i da nisam prešla lično vodu, ne bih verovala da Sava može ovako da se zaleti. Evo, prešla sam na obalu. Ne. Zaleđeno je bila. I lagan, ja ne bih tešio. Mada kažu da... Pa, i ovi su prešli sad, zato su vidjeli mene. Ja sam bila na drugoj strani, skroz. Ja ne do dobro. I oni idu da pređu do tamo. Je li ima straha, ne? Nema. Ne, pa odgovoru. Čvrst je led, ja mislim... Čvrsto se, do Bogu, sve, ima 20 dana. Prešao sam i ja pre 3 dana. Ali kad sam otišao... A vidite već onda popuštali. Da, ali i ovdje na sredini ima rupa na kojoj je kao voda, ali i tamo je led. Da, tamo okolo je skroz, nema sredina, inače je kanal, ovo je zaledilo debelo, oko ovih pričaka. Evo sad, manje od 10 minuta je trebalo da se pređe, sad je 16:58. Aha, da ne vidim, bio nizak. Sve 1-4 dana, onda kad je bilo najljepše. Ja ovdje vidim narod prelazi, ja došao, sve ovdje. I to došlo u Zolenu, ovdje će se kružiti sve do 50 metara. Kad ja vidim kad je sam sad...